Davor, iz kog kraja dolazite iz Beograda? Dolazim sa Karaburme. I šta kažu ljudi iz okoline nakon što ste se pojavili u emisiji Nikad nije kasno? Je li bilo neki komentar, ono, komšija u marketu, na ulici? Da, naravno, svi su se javljali, poznati i nepoznati, rođaci, mislim, bilo je onako prelepo jedno iskustvo. Kažite mi, zašto ste odabrali da sa sinom otpevate pesmu? Pa zato što se on bavi isto muzikom, tako da je to... Nikad se ne zna, možda se desi da će nekad u životu kasnije da se bavi tako ozbiljnije, pa će da ima takav snimak. Kaže, evo, ja sam radio statu. Ma digni ruku, digni oba sve, digni ruke od svega, nemaš kartu ni do Prištine. Kako vam prijaju komentari, recimo, Harima Tahari, on je stvarno opčinjen vašim pevanjem? Pa, mislim, oduševljen sam zato što Harima Tahari mi mnogo mi znači njegovi komentari, jer, kažem, kad sam bio mali, ja sam ga slušao i volim da otpevam, i u prvoj emisiji sam pevao od njega, pevao mi stvarno, sam oduševljen. Olgi, mogu tebe da pitam nešto. Kaži mi, je li bilo nekih komentara možda u školi od drugara i drugarica? Je li su gledali, možda su videli tatu i tebe? Većina su gledali. I sve su pozitivni utisci, tako. A kaži mi, jesi dugo vežbao sa tatom ovu pesmu? Pa jesmo, vežbali smo oko mesec dana. Da. Ogi, kaži lepo da smo vežbali samo u kolima. Jer ako niste vežbali, ovo je bilo sjajno. Nismo uopšte vežbali, ne. Vidim da si stvarno onako baš za scenu, ti si iskakao i pevao. Je li imaš možda negde u glavi da ćeš se baviti muzikom? Pa, nisam o tome razmišljao, ali... Krenut ću. Ti ideš u muzičku školu, šta sviraš? Da, idem u muzičku školu, sviram klavir. Četvrte godine. Aha. Kažite mi, ili imate neku poruku za naše gledaoce da se možda eto snovi stvarno ostvaruju, ukoliko su se vaši ostvarili? Pa evo, mogu da kažem, ovo je primjer, evo šta su sve rekli žirija, do pre dve emisije nisam imao tako mišljenje o meni, mislim, o svemu tome, tako da oduševljen sam, eto, oduševljen sam. I treba da probaju i oni, eto, to je poenta priče.